Bordeaux n'a pas fait les choses à moitié. Les dirigeants bordelais ont en effet dépensé. Zaista puno ponuda više, ne seća se. Nemačka, Španija, Holandija. Dragana Pantelića poznajem još dok je branio u grafičaru. Dragan Pantelić je iz Niša došao do svetskog vrha. Prva asocijacija je bila da je odličan golman i da neće biti laka ta utakmica, da mu se lako da go, jer je bio stvarno izuzetan golman. Kad on krene onako kako je to on znao da radi, onda su se navalni igrači stvarno plašili njega. I uvijek su mi govorili, ma onaj tvoj Panta nije normalan. Pa možda ja više nego ona. Nekako tata je uvijek želao tako da se bavimo sportom i svim ti nekim stvarima koje on voli. Ovo je pravi lov u prirodi, gdje ne znaš sa čime ćeš se susresti i da će nešto biti. Treba da dođeš u neke godine da bi shvatio koliko ima mnogo lepih stvari u životu. Jer posao i karijera nas vode na tu stranu, da ne razmišljamo o tome.